O trenutnoj epidemiološkoj situaciji u Gračanici, kakvo je stanje i uprkos pandemiji koronavirusa, opština Gračanica nastavlja sa planiranim projektima i danas u Dnevniku sa predsednikom opštine Gračanica Srđanom Popovićem razgovaram o nedelji koja je za nama, kako je obeležena i šta je sve urađeno protekle nedelje. Na početku, dobrodošli u Dnevnik. Hvala, bolje vas našao. Kakva je epidemiološka situacija? Čini nam se da je sada povoljnija. Pa mogu slobodno da kažem da je epidemiološka situacija mnogo bolja, s tim što isto tako želim da poručim svim našim meštanima da ne samo da se opuštamo. I sami ste imali priliku da vidite da je ovaj drugi talas bio dosta, da kažem, zahtevniji, da smo imali dosta pozitivnih. Poslednji izveštaj kriznog štaba koji je poslao danas je da imamo još jednog zaraženog koronavirusom. Ukupno 73 osoba do sada. I dalje želim da kažem da je obavezno nošenje maski, da jednostavno dokle god to ne bude procenio krizni štab, da možemo malo da, kako da kažem, opuštenije gledamo na celokupnu situaciju, da meštani moraju da se pridržavaju svih mera koje smo do sada toliko puta pomenuli i toliko puta isto i upozoravali sve naše meštane i ugostitelje i sve ostale privredne subjekte. Ono što je na nama je da ćemo i dalje insistirati na svim merama, da ćemo usko sarađivati sa kliničko-bolničkim centrom i sa direktorom Bratislavom Lazićem i svim direktorima domova zdravlja na teritoriji opštine Gračanica. I mogu slobodno da kažem da se svi ti ljudi potrudili i sve snage da sve ovo protekne kako treba i da su bili stvarno na visini zadatka i da je stvarno za svaku pohvalu. Rekli smo da je povoljnija situacija što se tiče koronavirusa, ali plašite sve nas, taj drugi talas. Da li je opština sada spremnija, mislim, zajedno sa kliničko-bolničkim centrom Priština sa sedištem u Gračanici? Pa jeste. Jeste, spremni smo i isto tako mislim da su i naši meštani mnogo, mnogo odgovorni. Mislim da su svi shvatili koliko je bitno da svi budemo disciplinovani i koliko je bitno da se pridržavamo svih mera koje su preporučene. Dosta je bitno da u tom nekom smislu nastavimo i dalje i nama je stvarno drago što smo uspeli tokom svog ovog vremena da zadržimo taj jedan iskren kontakt sa našim meštanima i da jednostavno na sve zahteve i na sve izazove uspeli smo da odgovorimo na jedan stvarno profesionalan način. Sve naše službe su bile 100% usmerene prema našim meštanima. Mogu isto tako da pohvalim i rad opštinske inspekcije, odeljenje javnih službi koji su upozoravali meštane, vršili dezinfekciju svih javnih objekata i jednostavno što su isto tako bili primer kako naši meštani treba da se ponašaju i vidim sa druge strane da su isto tako i naši meštani veoma zadovoljni, jer kad vi imate jedan ozbiljen pristup ka situaciji, zasigurno će to izazvati pozitivnu reakciju kod samih meštana koji su stvarno na jedan dobar način ispoštovali sve to. Zadnji put je bio isto tako apel, jer dosta ljudi koji su imali simptome nisu išli na preglede. Mi smo apelovali na to, taj apel je stvarno izuzetno dobro prošao kod naših meštana i sada kažemo, znači to nije nikakva sramota, da je dosta bitno da kad osetite bilo kakve tegobe ili simptome da odete do naše COVID bolnice i da jednostavno tu uz naše lekare, epidemiologe koji stvarno rade na jedan profesionalan način sve to da vidimo na koji način možemo da odreagujemo. Uprkos pandemiji mi moramo da nastavimo život dalje i nedavno ste imali sastanak sa Danskim savetom. Potpisali ste sporazum o rekonstrukciji naselja Bergen u Ugljaru kod Kosova Polja. Šta je predviđeno rekonstrukcijom? Kad će početi radovi? To je projekat koji je dogovoren još pre nekih sigurno 7-8 meseci. Međutim, zbog celokupne ove situacije malo je bio u zastoju. U planu je potpuna rekonstrukcija Bergen naselja, gde će svaki stan imati i svoje zasebno kupatilo i gde će sami uslovi života biti poboljšani. To je za nas veoma bitno. Mi
U kontinuitetu smo pomagali stanovnike Bergen naselja, međutim, stvarno uslovi života u kojoj su oni živeli nisu bili na jedan adekvatan način organizovan. Tako da u tom nekom narednom periodu, ja se nadam već za nekih 3 do 4 nedelje, da ćemo početi sa rekonstrukcijom stanova u Bergen naselju. Sada trenutno radimo na tome da stanovnike Bergen naselja smestimo negde privatno. To smo razgovarali na sastanku sa Danskim savjetom za izbjeglice i ja se nadam da tu i vaša televizijska ekipa će sigurno biti pozvana, da ćemo to u što skorije vreme započeti, a mogu vam reći da je stvarno divno to što su svi stanovnici Bergen naselja veoma zadovoljni i što se raduju novim uslovima za život. Ja moram da kažem da vam je ovo bila jedna veoma radna nedelja. Imali ste sastanak i sa potpredsednikom vlade, sa ministrom lokalne samouprave Goranom Rakićem. Možemo li očekivati neke zajedničke projekte? Šta možemo očekivati od ministarstva lokalne samouprave? Potpredsednik vlade i ministar za lokalnu samoupravu Goran Rakić je u svakodnevnoj komunikaciji sa mnom i mogu vam reći da imamo veoma konstruktivne razgovore. Ovo je bila prva zvanična poseta opštini Gračanica koju smo dogovorili sa ciljem da jednostavno poradimo na mnogim projektima koje su bitne za našu opštinu. Gospodin Goran Rakić je bio veoma zainteresovan za sve ostale projekte koje se rade u opštini Gračanica. Vidim da je bio zadovoljan samim sastankom. Trenutno sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu radimo na projektu sređivanja korita reke u samom mestu Gračanica. Ministarstvo će već sutradan, to jest u ponedeljak, otvoriti konkurs za infrastrukturne projekte gde će opština Gračanica aplicirati. Isto tako u narednom periodu otvorit će još 2 poziva za projekte. Jedan će biti vezan za podršku svim institucija za borbu protiv COVID-19 i za omladinu. I treći poziv će biti Ministarstvo za lokalnu samoupravu i Svetska banka za opštine koje imaju najbolji učinak. Ja se nadam da će naša opština od ta 3 poziva dobiti neke projekte i da jednostavno nama je veoma bitno da sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu, koje je naše resorno ministarstvo, imamo dobru saradnju, a vidim i to da od strane gospodina Gorana Rakića imamo stvarno jednu izuzetnu podršku i jednu izuzetnu komunikaciju koja će zasigurno biti plodonosna. I omladinci su tu na dan Međunarodnog dana mladih. Vi ste razgovarali sa njima, bili su kod vas. Uskoro možemo očekivati njihov kutak, zapravo omladinski centar. Kada da očekujemo to otvaranje? Sa svim omladinskim organizacijama na teritoriji opštine Gračanica imamo stvarno jednu dobru saradnju. Jedan od mojih prvih radnih sastanaka kad sam preuzeo opštinu bio upravo sa omladinskim organizacijama. Još tada smo razgovarali oko da napravimo jedan omladinski centar, kako ste vi rekli, jedan omladinski kutak gde ćemo okupiti sve omladinske organizacije i pružiti im priliku da jednostavno svojom kreativnošću i svojim idejama doprinesu samoj našoj opštini. Ja sam i rekao na sastanku koji smo imali da koliko god imamo jake omladinske organizacije, koliko god imamo jaku omladinu, kreativnu omladinu, omladinu sa idejama, da jednostavno ne trebamo brinuti za budućnost naše opštine. Mogu vam reći da su svi ti ljudi veoma izuzetni i posebni, da se u ovoj situaciji u kakvoj sada živimo i da su uspeli da odgovore na sve izazove i da se stvarno izgradu jedne u ljude koji zasigurno mogu da žive, rade i koji su kreativni, koji mogu da daju doprinos našoj opštini. Opština je otvorena za bilo kakvu saradnju. Uskoro, ja se nadam, do kraja ovog meseca da ćemo otvoriti omladinski centar, što će svakako biti još jedan veliki korak ka saradnji između same opštine i omladinskih organizacija naše teritorije.
Obišli ste i radove na izgradnji srednjoškolskog centra u Lapljem selu. Uskoro ćemo dobiti srednjoškolski centar i tu će biti smeštene 3 škole, ako ne grešim. Veliki prostor, novembra meseca, je li tako? Očekujemo otvaranje. Trebalo je sve da se završi do 1. septembra, međutim, zbog celokupne situacije i zbog zastoja, da kažem, u mnogim projektima, ne samo u tom projektu, to će biti završeno do kraja novembra. Tačnije, od samog izvođača dobili smo informaciju da će sve biti završeno 21. novembra. To je jedan projekat koji je od krucijalnog značaja za našu opštinu. Tu će biti smeštene 3 škole, bit će smeštena medicinska škola, ekonomska škola i gimnazija. Prostor je stvarno impozantan. Mislim da će učenici imati sve moguće uslove za kvalitetno obrazovanje. Na licima direktora sam stvarno vidio da su prezadovoljni samim objektom i za našu opštinu je to jedan od projekata koji će zasigurno udariti, mogu da kažem sad i sa političke strane, pečat opstanka i budućnosti na ovom prostoru. Naši gledalci su imali priliku da sada i vide koliki je to prostor, ali uživo čini mi se da je veći. Pa da, jeste. To je stvarno dosta veliki objekat. Na svakom spratu je po jedna škola. Imaju dosta dobre uslove i za fizičko vaspitanje. U razgovoru sa direktorom iz medicinske škole on je rekao da će bukvalno imati sve moguće potrebne kabinete gde će sami učenici imati dosta više mogućnosti za tu praktičnu nastavu, što je stvarno za naše medicinare dosta bitno, isto i za ove ostale škole. Znači, mi idemo ka tome da mi kao lokalna samouprava stvorimo dobre uslove za školovanje naše dece i da stvarno ispratimo taj trend školovanje omladine koje je bitno i veoma posebno, da kažem, za 21. vek. Kao što sami imali prilike da vidite, dosta je bilo komplikovano, malo je bilo zastoja zbog ove COVID situacije i svega, ali rešeni smo da to izguramo do kraja. Posle toga bit će još jedan malo veći izazov, to jest opremanje samo srednjoškolskog centra. Sa samim direktorima smo razgovarali oko svega. Oni za sam početak imaju dosta opreme i svojih već postojećih resursa, odnosno iz svojih škola gde sad trenutno učenici uče i borave, ali zasigurno to nećemo stati na tome, već ćemo se zauzeti kao lokalna samouprava da im stvorimo što je moguće bolje i uslove, a i opreme. Naravno, posle 20 godina imaće svoju školu. Da, da. Usled jakog nevremena, tokom protekle nedelje, došlo je do oštećenja krova na zgradi u Donjoj Gušterici i balon sali. Saniran je krov, u toku je i sanacija balon sale. Opština Gračanica uvek u pravo vreme odgovori na poziv meštana i uvek je tu. Ja lično kad sam primio taj poziv, stvarno sam bio malo iznenađen da se tako jako nevreme desilo u našoj opštini, da je pao krov sa jedne stambene zgrade, da se balon srušio, odnosno da je jedan deo balona, cerada je otpala od samog balona. Isto tako nekoliko privatnih dvorišta je bilo uništeno i privatnih objekata. Naše službe su reagovale stvarno na jedan izuzetan način. Krov smo uspeli da saniramo za 48 sati. Ja sam obišao porodicu koji žive u toj zgradi, stvarno su zadovoljni, pomalo su bili i uplašeni i nisu ni oni očekivali da će intenzitet tog nevremena biti toliki. U narednim danima očekujemo da se isto tako sanira šteta na balonu. Ono što je dosta bitno je da su sve službe stavljene u tu svrhu da moraju da pomognu svojim meštanima. Ta oluja se desila u subotu, znači istog dana, istog trenutka u subotu uveče meštani koji su bili oštećeni su obiđeni, sačinjena je rekonstrukcija celog događaja, štete i da
jednostavno se reagovalo u bukvalno od dva sata i svi naši meštani mogu da budu slobodno ubeđeni u to da za svaku stvar koja se jednostavno, eto isto kao što se i ova desila sa ovom olujom, desi da će naše službe sigurno biti tu i uvijek će biti u svrhu svojih meštana, odnosno građana. Gospodine Popoviću, da se završi ova pandemija koronavirusa i da uvijek dolazite sa ovako dobrim informacijama za opštinu Gračanica. Hvala puno na razgovoru. Hvala i vama i nadam se da će se sve ovo brzo završiti. Ja do toga samo mogu da obećam da je napravljen plan da sve ovo što smo planirali za ovu godinu da ćemo sigurno izgurati do kraja iste. Eto, sa novim informacijama ponovo kod nas.